Lazarica, kao što joj i samo ime kaže, ova crkva nalazi se u Kruševcu, 38 km od Vrnjačke banje. Crkvu je podigao srpski knez Lazar u čast Svetog Simaona, oca Svetog Save, prvog srpskog arhijepiskopa i osnivača kulturne srpske dinastije Nemanjić. Ova crkva danas je poznata i kao Lazarica. I upravo je to ta u mnogim narodnim pesmama opevana crkva pred kojom je osveštena srpska vojska u oči polaska na Kosovo 1389. godine. O pesmi Lazarica kao i o filmu Notre Dame razgovaramo sa Aleksandrom Avramov, koga imamo na vezi putem Viber uključenja. Aleksandre, dobar dan, da li se čujemo? Dobar dan, Hristo se rodi. Vaistino se rodi. Aleksandre, recite mi, napisali ste pesmu Lazarica, koju mnogi smatraju pesmom godine, izveo je i otpevao i snimio i spot, naravno Uroš Živković, tu je i Aleksandra. Recite mi, kako je nastala ova pesma? Lazarica dolazi u meni kao emocija prošle godine. Hteo sam da opišem kneza Lazara pre svega kao oca, kao jednog porodičnog čoveka koji je doneo tako tešku odluku, a ispravno za Srbiju. Jer u više navrata smo ga predstavljali kao vladara, ja sam teo to da provučem kroz neku drugu emociju i eto, hvala Bogu, uspeo sam da uđem među omladinu, među narod, onako na jedan pravi način. Pesma je divna i hvala vam što ste napisali u ime svih nas koji živimo na prostoru Kosova i Metohije. Recite mi u spotu... Bogu hvala. Kažite. Bogu hvala, pre svega i napisana za vas koji živite na Kosovu i Metohiji. Mnogo vas pozdravljam i mnogo vas volim. Hvala vam na tim divnim rečima. Recite mi, u spotu igrate i lik Miloša Obilića. Kako je biti u koži Obilića? Ja sam rekao, to je jedna od najtežih, uopšte i vezano za Lazaricu i za nastavak, jedna od najtežih prikazanih emocija. Sve sam mogao nekako da prikažem, a prikazati najvećeg junaka našeg svih vremena. Bilo mi je teško, s obzirom da nisam profesionalni glumac, ali nekako sam do te uloge došao, ajde da kažem, u dan pred snimanje Lazarice, pošto je jedan od naših poznatih glumaca otkazao snimanje zbog bolesti i morali smo da se snađemo. I ajde da kažem da nije slučajno, nekako sam izneo to kako sam mogao. E, to je sad i film Notre Dame. Kažite nam par reći o filmu. Kako je prošlo snimanje? Kako je sve to izgledalo? Film je, moram reći da sam imao iskušenja, da sam sam gurao priču, da nisam imao nikakvu pomoć ni od koga. I sam nekako uspeo da eto, skupim ekipu, da napravim jednu lepu priču i da prikažem istinu. Posle 5,5 vekova niko nije se usudio da, kažem, nema hrabrost da prikaže stvarno istinitu priču o boju na Kosovu, i mislim da je naša dužnost bila nekako da to prikažemo i da pokušamo na neki način da skinemo i kletvu kneza Lazara sa našeg naroda, s obzirom da stvarno istina stoji u mraku sve ove vekove. Recite mi, kakve su reakcije publike, oni koji su odgledali film Notre Dame? Ono što je zanimljivo, uvek sam imao i negativne neke reakcije. Recimo, kad je Lazarica došla, uvek postoje ljudi koji vole nešto da kažu, ja prihvatam sve ove kritike. Zvona Notre Dame nisu imali ni jednu negativnu kritiku, čak što više i od naroda koji živi na teritoriji Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije. Svi su pohvalili ono što sam uradio. Nije još zaživelo onako kako sam očekivao, ali ja kažem, taj film jeste urađen da se ne reklamira, nego pronađe svoju, što ja volim da kažem, frekvenciju ljudi koji će to da prepoznaju i koji će to da gledaju. Dosta njih je do sada pogledalo film Zvona Notre Dame, ali eto, oni koji još uvek nisu pogledali, to će imati prilike upravo na našem kanalu, na Dankos Plus televiziji, naravno uz vašu saglasnost pogledat će ovaj film. Šta biste poželeli svom narodu koji živi na prostoru Kosova i Metohije? Pa pre svega, ajde da kažem, ono što svi želimo jeste zdravlje, ali ono što fali u današnjem vremenu jeste ljubav, ljubav prema bližnjima, ljubav pre svega prema Bogu i verovanje u nešto da će se promeniti nad ovom našim nebeskom kapom, i pre svega verovanje u Gospoda da će nekim našim molitvama doprineti tome da se neke stvari promene.
Znači, ljubav prema porodici je danas ono što nestaje, to je porodica, a to nam je izvor svega dobrog, svega lepog što nam donosi ovaj život. Tako da, eto, to je ono od srca za sve vas. I još jednom da ponovim da sam mnogo vezan za narod sa Kosova i Metohije i da mi je on najveći motiv za sve. Sjajno, mnogo nam je drago što čujemo tako divne i lepe reči od vas. Jeste li nekada bili na Kosovo i Metohije? Jesam, koliko sam prilike da budem. I kakve emocije nosite kada odlazite odavde? Pa ja često govorim, ne znam da li će ljudi da razumeju, da je Kosovo Srbiji majka, da je Gospod Isus nama otac. Mislim da je izvor svega dobrog, ne samo u Srbiji, nego mnogo i šire tu na Kosovu, da je sve ono što je vredno i odakle potiče i naša vera i sve ono što smo dali, potiče sa Kosova. Bio sam više puta, imao sam eto prilike da budem i u vreme, ono, da kažem, nezahvalno, da sam dao svoj doprinos i odbrani, a nakon toga sam dolazio par puta. Ajde da kažem da nisam bio zadnjih 5 godina i žao mi je zbog toga, tako da ću se truditi da vas obiđem. To je prava prilika da eto u skorijem periodu dođete kod nas ovde na prostoru Kosova i Metohije i dođete lično ovde do našeg studija u našoj televiziji Dankos Plus, da budete naš gost ovako i da razgovaramo uživo, a ne ovako putem Viber uključenja i online. Daće Bog, mnogo vam hvala što ste me pozvali, mnogo vam hvala što emitujete film i eto želimo da uživate u njemu. Hvala vam puno i svako dobro. Svako dobro, sve najbolje, s Bogom, prijatno.